stracił łobik. Aj ga ty. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Kuda i od kuda? Idemo kod Zuvarke na rođendan. A. Evo malo kolača da se zasladite. Ne bi smio. Ajde, ajde, bogati Tadija. Pa nije to mi i to. Ne kolač. E, vi koliko i ovdje u komene ima. Ajde. Pa ajde onda, hvala. Šta ću ti reći sad? Hvala ti, ajde. E, pojdite vi to danas odmah da ja mogu pokupiti tanjur kad se vratim. A, može. Ajde, Anđelka, pusti sad tanjur. Nego slušaj, Tadija, da ti odmah kažem. Za ove krumpire iza što ja sad vozim. Ajde, molim te, pusti me s krumpirima. To ćeš s Matom riješiti i tako sad ideš njemu u državu. Ajde. E, dobro, dobro. Ajde. Ajde, Mate, ajde, pomakni se, ajde. Šta imaš, Oze? Nema ništa, samo ti krumpiri. Nosimo i Zorki za rođendan. A šta Zorka nema za ove krumpire? A ima, ali nešto se baš neki dan požalila kako su joj proklijali. Pa se ova moja, ađe, ljepotica moja, baš se ona sjetla, kaže, ajde da ju ponesemo naše za rođendan. A šta ako ja iskrcam te krumpire? Hoće li naš šta drugo osim krumpira? Nemoj, molim te. Isprljat će mi se obojica, pa Jure mi se već jednom preslačio. Čekaj. Jel ti to meni ne vjeruješ možda? Nisam rekao da tebi ne vjerujem. Pa nego šta? Jel možda misliš da ja lažem, jel? Jure, izlazi iz auta, ajde. Nediljko, nemoj. Šta nemoj? Vidiš da mi ne vjeruje. Misli da sam ja doveo ženu i sira da švercamo na granici, bogati. Jure, izlazi iz auta, ajde. Eto, jel moglo bez ovog incidenta, Mate, molim? Ništa ga ne moli. Evo, sad ću i sve izvati i pobacat ću i po Jarku. Dobro je, Nediljko, ohan malo čovječe. Neću da ohanem. Evo, sad ćemo ja i ti sami otići tamo nazad i sve ćemo vreće odvezati. Jure, izlazi kad kaže. Evo, svaku ćemo vreću otvrt. I Jure, da nemaš možda kakav nožić da isječemo sve, jedan krumpir po krumpir. Jure, jel imaš neki nožić pa ćemo isjeć? Ne bi u njima, ne daj Bože šta bilo. Tadija, dođi ti, dođi da im budeš ko svjedok, dođi. Ajde, smir se. Nediljko, sam pitao. I morate pitat, Nediljko, pa to mu je posao. Ti skoda prvi put prelaziš granicu. Dobro, Tadija, znam da vam je to posao. Brate, Mate, taj ton kojim si ti pitao. Čuj ton. Koji ton? Pa dobro, znaš ti dobro koji to, ali nema sad veze. Evo, možda sam i ja prenaglio, prosti. Onaj drugi Luka me iznervirao, baš prije nešto smo krenuli ovamo. Evo, ovdje me nešto prisjeklo. Aj dobro. Ajde. Ajde, upiši ih i dobro, ajde. Ajde, brat, ajde. Anđelka, kulači su vrh. Ja sam dva mazno. Taj čas. E, a nisu puno slatke, ja to radim onako odoka. Nisu taman ono ko baka što radi. E, hvala ti, to mi mnogo znači. Samo peci i donosi. Hoću. Ajde. Aj, pomalo. E, hvala ti. Mate, prosti. I ti, kumpiri. Prosti, Mate, hvala. Ajde, gas, ajde. Hvala. Mate, probaj kolač, ajde. Jel bi me ova rampa jeo. To ćeš jedan dan odlet tamo u Hrvatsku.